You see, my kisses are so hot. Kalpteyi görüyormuş. Karolte. Hey guys, so today's vlog is in English, Serbian and Russian. I have translated all the texts, so I hope you will enjoy it. You see, my kisses are so hot. Ćao svima, opet izbacujem vlog, rešila sam, ne znam, videla sam da ima nešto vlogers, vlogmars, ne znam ni šta je to, ni kako se zove, počela sam trenutno da vodim YouTube kanal, tako da subscribe, dođite, komentarišite i hoću kažem da ću da probam sad ovog meseca, vidim da je od 1. kao do 31. verovatno ovaj vlogmars, vlogmas, ne znam šta je to, nebitno. Uglavnom pokušat ću da nasnimavam i da stavim češće ove videe i nadam se da ćete uživati i pisati svoje utiske, recenzije i ne znam ni ja šta. Svim privjet! Sivodnešnji video na ruskom, na sjerskom i na anglijskom jezike i nadaju se vam ponravice. I pažalosti subscribe i pišite u komentarijah vam naravice tako ovo plana videa. Dobro jutro! Evo krećem. Krećem sad na predstavu starijeg sina, imamo neko igranje, idemo sa Lavom koji je već u kolicima spreman. Ja ne znam da li ću da snimam danas, možda snimim nešto, spremila sam ponu kao može. Vidimo se posle. Ovo je ceo styling. Lav je nervozno, tako da krećemo. Lav, ovo je tio. Ovo je vruć. Ja znam da se pravi, da se hoće kuri. Čemu, ne znam, neke srpske farmerke, bunda, endi čizme i torbica srpske farmerke. Ovo sam u ono stoj, i ovo stoj, vidim pa šak. Evo bih hvala opere. Baby blue. Hvala se nek su mići. A, šta je ovo? Nije ne znam. Ovo je to opet. Istina je negde tamo. Evo došli smo sa ručka, muž i deca spavaju, ja i Lav ne spavam, zato što mi debeli ne da ga spavam. Da, sutra Filip ima neku predstavu, to je ne predstavu nego takmičenje, treba da igra, idemo u 7. I sad bi trebalo sve da ih budim, zato što trebamo da kupimo sutra za takmičenje Filipu baletanke, bele. Kao da je devojčica, ali dobro. I belu majicu, čisto imali smo, kad sam bila na predstavu, to jest na igranje juče, odnela sam mu je u obdanište i naravno presvukli su ga i tako da nemam tu majicu sad. A sutra je nedelja, tako da ćemo morati da kupimo novu i trebamo 8 ujutro da budemo tamo, znači da moram da ustanem u 7 ili 6.45. Tako da idem da ih budim, pa idem u tržni centar. I najveća fora što nas ima petoro, znači ja, Lav, Filip, muž i Goša i kad idemo, idemo kao obdanište da volimo sa sobom, to izgleda. Da vidite moj današnji styling. Ovo su Fendi čizme, maskino torba, džemper bebe i Calcedonija. Ovo su jelanke. To je to. Idemo sa mužem i decom do grada. Naravno ću da snimam, zbog deca i njega, ali da se javim. Evo nas, na jednom rukom držim najmlađem sinu sok koji pije, sedi do mene, druga dvojica su iza, čekam muža da kupi neku igricu detetu i igračku. Kupili smo, uspeli smo da kupimo sve što nam treba za sutra, stariji sin ima sutra nastup. Tako da igraće.
imaju takmičenje i prva, upravo je grupi, tako da u 9 počinje, mi trebamo u 8 da budemo tamo. Znači ustajanje u 7, sad je već pola 10. Tako da biće ovo duga, duga noć. Spremanje i spavanje 3 sata, verovatno, ali dobro. Vidimo se sutra. Iskreno nisam imala mnogo vremena da vas snimam vlogove. To je sve ono što sam pričala o cipelama i tako dalje, ili o nekim ozbiljnim temama, zato što nemam vremena i onda mi je najlakše da snimam ovo dok sam u pokretu, jer ga reckam, seckam i najlakše mi je da ga montiram u jedan duži video. Tako da to zbog toga tako snimam vlogove i ne znam, vratit ću se na cipel i na sve ono, samo mi treba malo više vremena, zato mi je ovo. Скажи, можно говорить, Лави, никто не видит. Как ты меня любишь? Муж снялся пред мене. Радимо видео и на русском, и на английском, и на русском видеоблог. Я не знаю, что я, вижу, что на сапском да будет. Так, муж, скажи мне что. Скажи чао. Это мой любимый сыр бурата, я всегда это заказываю везде. So this is my favorite burrata cheese. I am eating this all the time, everywhere where they have it. It's my favorite food. There's the styling. So today's style is like this. So all the time you're asking what I eat to look like this. Ne mogu da se snimam onako, zato što se sečem, ne znam, ja dok. Tako da... Moram da idem u drdan, nisam bila 2 nedelje. So, I haven't been to the gym like for 2 weeks. But I'm still holding my booty. So, we're moving on today. Or, you can't say it like that. Я у продавцы купила. Дайте. И, а вот медленно половина. И не знаю, дал стоит ли напечатать на русском и на каком языке да печатать. Hot vlog, короче, делаем и на русском, и на английском, я не знаю, какую часть я буду ставить вперед, но надеюсь, что вам понравилось, и пишите в комментариях, что нравится, что не нравится. Целую, subscribe!